nos decimos mucho. Intro. Igramo Left 4 Dead 2, koji je bio free na Steamu, ali ga muđe već imao od kad. Može bi pušao ovih kurac ovi što nemaju pare da kupe. Ok, sa mnom su Stefan Gaming, gamer donja crta 2, donja crta. I tu je Ghost iz grupe GI Gaming, predstavite se ako hoćete, ako nećete kovo sebe. Ćao. Ovo zat, motherfuckers, ja sam Stefan Gaming i vjerojatno mi niko zna, znam li je bit, dobro. Ja sam Ghost iz grupe GI Gaming, ooo. A ja sam GI Gaming-ovi. A ja sam samo Luke, ja. Idemo. A što si krenuo crkom majice, muži? Jedi Mudo kreće akcije Cinemon. Ja, on je crnja, da. Ja begam u jednu sobu. Charger! U, evo ga smokere. Ja begam u sobu. I ja begam u sobu. Ja idem u kadu. A, bre, ide ovaj. E, ajde da se kupamo, Stefane. Ajde, dođi da se kupamo. Matko je pre, Stefane. Dođi ko mene. O, desi. O, desi. Desi ti. Budete dragi vašu pripadu, stvari! Da ona boca sa plinom, evo. Pomogni, Luka! Baci tamo! Skupili se, baci! Begaj kurac, ja begam, aj čao! Izvinjavamo se što vam zombi kvare vašu privatnost, ali mora se. Kvare našu privatnost, beš. Pali! Ne bre, na mene da prođeš. Mene zapali bre, majmune. Mene isto. Izvinite, morao sam. A, ga tank već dolazi. Tank, vidi da ga izgidam sa sniper. Eno ga, sad će ga više. Auđe, auđe, bo... Da, fuck, kome to bi? Begaj u WC, tamo... Uje, bota, ne mogu bre nigde da idem bre i gaj... I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's gone. Evo ga, aaa, me šibno sine. Aaa, me šibno sine. Me šibno sine. Evo te gore, heal. Muđo. Muđo ide brzina srca. Dođi. Muđo tamo. Muđo, i ja, taman da uđem. A taman da uđem. A jebem ti, sve ti jebem. Muđo će da ubije H2O. 4 minuta jevo. Hashtag swag, idemo. Da, fuck, ček. To, ajmo. Brzinom svetlosti, brzinom. Brzinom svetlosti. Ajde, pravi neki efekte. Evo, efekte pravi. Ne bre, to pre efekte kako kidaš. Uđu sad. Rešete sad odavde. Daj da uđu. Epa, muđe vas ostavlja. Nemojte napolje, nemojte napolje. Goodbye. Nemojte napolje, ovo ide napolje. Šta radi, čao. Muđa, ide. O, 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 to me hunter, znao sam da će mu hvati, jebe mu i majka. Čorki mi uhvatio. Ama znao sam da će mu hvati. Charger mi uhvatio. A, ja ubijam sve. Ne, idite kod mene, beš to mene. Evo ga tank, cepajte, jao, što me pališ, budalo. Ko te pali? Što te pali? Jao, ne. Ko je ovo zapalio? Ko je ovo zapalio? Što se šalo bre ovdje, pre šta je ovo bre? Gori, ne. Evo ga proći sad ja, pre šta mi radite? Polili smo, ooo, tank. Pazi, odakle? Pa eno ga tamo, muđa, viš gdje je tank. Ne, juri bre. Eno ga charger. Charger, čao. Gotov je tank. Gotov sam. Muđa, diži me. Ne mogu te dižem bre, mene napali. Izdržiš malo, muđa, samo još malo rekord. E, se pređemo li kao? Ajde na 5 minuta. 5 minuta. To muđe to, to! To sine! Beg! O, uvatio me ovaj. Nije dalje se živ, ako te ne ubije. O, prešli smo, brate, rekord. Ali ipak moje najbolje... Nemoj. A zašto? Svi u sobu, svi u sobu. Epa, ja ću pritisnit. Nemoj ga popi sranja, ali nemoj. Hoću sad neko zvazim i popuši kurac i ću pritisnit. Evo idem. Ovamo, ajde, dođi. Ja sam žena. Iskaj to viš da niko neće. E pa ja ću pritisnem. Ne. Dolazi ovamo, duvaj ga. Svi ste kad solim ćemo ostaviti. Duvaj ga, ajde. Haaa, slično sam. Jedite mi go. A, zapali ste. Ajde, begaj. Ja nisam. Evo su. I jedan, i drugi, sad će i mene dodavati ovaj smrad.
Če mi zavati dva smrada. Oooo, evo ga tank od mene. Uvatio me Hornhunter. Gotovi smo. Mi smo gotovi. Oooo, fuck. Oooo, crap, nigga, shit. Come on, fuck that, nigga. Oooo, brate, si na mene. A svi ste mrtvi, ja sam živ. Aaaa, nemoj tako da radiš kad ti kažem. Si lud, bre. Ej, pa si moj sranje. Nemoj. Uzi te metkove, uzi te metkove. Beži, ću tu pucu do. Uzi tamo metkove. Ćao. Da, vidi sisu, dođe vamo siso. Gde begaš, gledaj. Vidi, brate, vidi. Idemo. Spažujte me, bose, ispavorit ću na mene. Oooo, ima neko pajs. Držite pozicije. Kako je pozicija, bro, ja ne znam ni šta su pozicije. Pozicija, budite na ovaj... Faj bomba, u stvari neće. Jaaa! Uvaćaj me, pomoć. Šta je ovo bilo? Muđe, uhvatio me Hunter, pomogli. Ja sam dole, brate, gurno me... Evo sam gore, samo kaj cipajte. Ču umre malo. Evo. I jo, evo ga tank. Bigi. Tank. Cepaj. Emko način. Pa jaste. E, Hunter, smoker. Povukao me smoker. Pa. Daj se, pušiš. Tink. Evo dolazim u sledeću. Evo ga tank. Tačno gol. E pa ljudi. Čizgidemo Kiman Chester. E, spasio sam, a sad tank ide na mene. Imam 5 healta, ja ću umrem. Jao, smrad na mene, brate. Joj, brate. Evo ga, Milan igra Left 4 Dead. Help. Oooo, pogol. Help. Muđa ide. Evo, mrtav tank. Nije. Muđa se healuje u kadi. Muđa se healuje. Brate, pucam ne mogu, evo te. Nemam više ni municiju, sad sam mrtav zbog tebe. Može neko me spasi, mali vas. Ja ne mogu, brate. Ne možu. Jebte se, bre, svi. Pa, e, pa jebte se, bre, svi. A mene smakerovat je. E, slušaj, ne me čujete? Jeste. Jebte se svi. 5, 5, 4, 37, pa dobro, nije loše. To je to. Okej, to bi bilo to. Jes, to je to. Jedi bre govna. Hvala svima što ste gledali, ovo je bio Muđa sa Stefan Gaming Gamer 2 i Ghosta iz grupe GI Gaming. Igrali smo igracu Left 4 Dead 2 Survival. Nije 2, nego 4. Left 4 Dead. Dobro to. Subscribe-ujte njihovi kanal, ostavit ću linkove u deskripciji i mi se vidimo u sljedeći epizodi. Stani, ne. Ćao. Dođite, se skupimo jedna pipe bomb. Ajde. Aaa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 a